A već smo rekli da će nam, da nam iz Bečeja stiže predlog kako da odvojimo, recimo, našu decu od telefona, od kompjutera. Jedan zanimljiv predlog, jer su baš tamo počele radionice heklanja za decu. Njih organizuje Narodna biblioteka kako bi najmlađima pružila mogućnost da slobodno vreme iskoriste na jedan kvalitetan način. Više o svemu ovome zna naša Zorana Ljuboje, pa da čujemo, Zorana, kakvo je interesovanje malih Bečejaca za ovu nesvakidašnju radionicu. Još jednom, dobro jutro ili dobar dan. Moram da kažem da je interesovanje zaista na visokom nivou i da je pre svega ovaj program besplatan. Dakle, on je namenjen deci uzrasta od 8 do 14 godina i podjednako i dečacima i devojčicama. I dakle, oni eto, prosto imaju prilike da kroz ove radionice vežbaju tu finu motoriku, da se uče strpljenju, da razvijaju maštu i kreativnost. A kako je izgledao čas, odnosno prva radionica, predlažem da pogledamo u prilogu. Narodna biblioteka Bečej organizovala je radionicu heklanja i izrade amigurumi lutkica. Reč je o zabavno-edukativnom programu koji je namenjen deci uzrasta od 8 do 14 godina. Učesnici su imali priliku da se na prvom času upoznaju sa osnovnim principima heklanja. Narodna biblioteka se iz godine u godinu trudi da ponudi što raznovrsniji sadržaj deci u nameri da ih eto odvučemo od današnjeg interneta i današnje tehnologije, jer smatramo da su neke druge aktivnosti izuzetno važne za razvoj dece. Između ostalog, ovaj put se radi o radionici heklanja i izradi amigurumi lutkica. Ideja nam je da se radionice održavaju svake srede od 17 časova, jer ovakvim radionicama deca, osim što će učiti neku novu veštinu, imaju prilike da se druže među sobom i da kvalitetno provode svoje slobodno vreme. Bečejka Snežana Stefanović heklanjem je počela da se bavi pre 2 godine, kada je otpočela i sa izradom amigurumi lutkica. U želji da ovu veštinu otrgne od zaborava, rešila je da svoje znanje prenese i mlađim generacijama. Sa direktoricom biblioteke, Đijantom Lavaš, smo došli na ideju da zajedno napravimo jednu radionicu gde ćemo decu da naučimo ovoj staroj veštini ručnog rada, heklanja, a ćemo da pretvorimo u izradu japanskih lutkica, pa da naša deca nauče, da im bude zabavno, osim što će se igrati sa tim lutkicama koje same naprave, uživaće u izradi tih istih ručnih radova. Na prvom času se uči od slova A heklanja, a to je da se napravi jedan lančić i dalje idu stubići, ali to već na tamo drugom, trećem, četvrtom, petom času kad savladamo da nam heklica može lepo proći kroz vunicu. Kad nauče da osnovu heklanja, onda će moći sami da prave bilo koju lutkicu. Za heklanje je potrebna pre svega dobra volja, a potom jedna heklica, smotuljak vune i kreativni proces može da počne. Program je podjednako namenjen i devojčicama i dečacima. Dobro je i nije toliko teško kao što sam mislila da će biti. I ja sam jedva čekala da dođem tu zašto ja baš volim ove lutke i baš mi čine lepo i želela bi i ja da naučim jednog dana to da pravim. Sviđa mi se ova radionica jer možemo da pravimo životinjice i prekrivače. Ideja je da se ove radionice, koje su inače besplatne, održavaju i u buduće, dokle god bude bilo zainteresovanih. Svake srede, od 17 časova u prostorijama Narodne biblioteke Bečej, zainteresovana deca se mogu priključiti ovom programu. Dakle, kao što ste čuli, ove srede, odnosno danas, od 17 sati, biće održan drugi čas, odnosno druga po redu radionica heklanja i izrade amigurumi i lutkica za decu. I ovom prilikom, eto, pozivam se Bečejce da dođu u biblioteku i da prosto se druže sa vršnjacima, da steknu neku novu veštinu i da, naravno, se oprobaju u izradi ovih ručnih radova. Za ovo jutro toliko iz Bečeja. Studio
odlična preporuka, Zorana. Ja ti kažem, dobar način. Baš odličan način. Da odložiš zete od kompjutera. Od kompjutera, lepo neka. Taman je ta motorika. Zorana je majka i razmišlja pametno. I taman se lepo razvija motorika. Svi psiholozi i pedagozi kažu da je kod dece ta motorika izuzetno slaba. Tako da im ovo heklanje... Da, ovim mlađim generacijama, zato što su stalno na telefonima. Na tim aparatima.